Kako ograničenje opet? Pa nisam ništa uradio. A to je ograničenje zbog televizije. Kakve televizije? Pa vidi se tamo televizija. Jebi ga. A ti koliko ti imaš ljudi u live-u? 848. A ja nemam 630. Haj mi da sad vidim. Ustać puno su klopne. Nemoj. Mora namećeš nogu. Ljudi, idemo sad, brat protiv brata. Ajmo, dijelite, šerujte. Aj vrati, lava. To je meni predsjednik poslao. Poslao zato što sam ja uletio prvi put. Ali ima... Ljudi, imamo makar 4 ruže, mi nema. Ali ima Minela, Merso. Haj daj sad da Mirzu. Pa imam puno ljudi. 958. A gotovo si Mirza. Ljudi, sramota je, znači, ako ja izgubim, da znate. Joj, uzeo sam te, gotov si. Ljudi, sad je... Eldin, hvala. Babuka, Eldina zaprati sve te ljude i zahvaljujem se. Ta Eldina... Pa evo, zahvaljujem se, moj Mirza. Babuka, namjera... Daj da uzmem Mirzu. Idemo, ljudi, sad je... Uzeo mi je lava. Ma nisam Allaha mi mučko te spomenuo, nisam gospodara mi, pa znaš da bi ja rekao... 985. Laže onak, stara... Uzde juna. Jačko što nisi stavio Gigo na profilu, promijenit ću. Ajde da uzmem Mirzu. Ja šta ćeš? A ja ću te skinut balans ovoga. Pa ljudi, Hanifa, Već godište, 89. Laže Hanifa. Ljudi, sade. Mira, papa. Ma ja. Ne znam nikog. Ma ja hoće da posvađaju. Hvala, Nemira. Na koliko si kila? Na 120. Šta kažeš? A gotov si, Mirza? Pa znam. Sad ću šerovat Hasni. Koliko si ležao? 2 godine. Babuka. 1,89 m visok. Aj šta im odgovaraš, pa nisi u policiji, jebu. A neka malo, hajde, kad dosadno mi smo. Možda te uzmem. Možda te pobjedim. Što si ležao, što si ležao? A? Baš tako, ukucaj na Google paš vidjeti. Čas mi.
Jebove. 1:0. Babuka, Queen. Ajmo još jednu. Ajde.